ono što je dobra stvar, što ćemo sutra uraditi, dakle, potpisat ćemo prvi put sporazum o otvaranju kulturno-informativnih centara. Dakle, Republika Srbija će na osnovu tog sporazuma steći mogućnost da otvori svoj kulturno-informativni centar u Skoplju, a Republika Severna Makedonija svoj kulturno-informativni centar u Beogradu. I za nas je to od višestruke važnosti, naročito imajući u vidu da će to biti prvi kulturno-informativni centar Republike Srbije u nekoj od nama susednih zemalja i zemalja regiona, tako da ćemo se truditi da na takav način poboljšamo i kulturnu razmenu između dve zemlje i naroda koji su veoma bliski, koji su bratski, i da iskoristimo ono što postoji u našim ljudima, a to je interesovanje za naše kulture i za našu književnost i za našu kinematografiju i za našu umetnost, dakle za sve ono što jeste i predmet rada jednog kulturnog informativnog centra, odnosno promocija na prvom mestu naše kulture.